1, 2, 3, sada! Tako da neće bude narušeni javni red i mir i uopšte. Bravo. Idemo malo do vraca pa ću ponovno se vratiti. Ajmo zajedno. Kad si srećan lupi tada dlan o dlan. Kad si srećan lupi tada dlan o dlan. Srećan prstima pucketaj ti. Tad glasno ura! Zvoli za tebe. Gdje je jedan dečak? Dobila. Ime srećan. Osmeh. Zvoli. Ide napred. Evo Idemo pogled ovdje.